I Pavle apostol kaže u Efežanima 6, mislim ovde 11, kaže da se oblečeme u kompletna oprema Božja, tako? Zašto? Da možemo da se spotistavime na onije streli na zlijot koji se svakodnevno se obiduva da ne sopre, da ne ubije, da ne frli nazad vo mesto kada što Sotona ima cel da ne vrati, a to jeste u srce to na pekolot. Tako da Bog ima plan za sve kod nas i Bog je prisutan i ujutro tuka i Bog saka posebno danas da te dopre, ne zato što je ovo neka posebna služba, nego zato što svekoj den, sve kod nas, kada i da sme, izdvojimo vreme za Nego, da to ima vlijanje u naš život. I ono što je interesno, da vidimo u kontekst na ono što se zbori u crkva, ke zborimo za crkva, tako, i neko go kaže neke, ali ti si crkva, ja sam crkva, nije sme crkva. Crkva ne se ti je tamo, crkva si ti. Crkva je ono što Bog je napravil preko svoja žrtva na krstot, te otkupil, ti dal život i te stavil na mesto u koje ti pripadaš, a nije to go prepoznavame. Znači, ključna i suštinska stvar u kontekstna crkva jeste koja ti kao delo ta crkva i onaj koji jesi crkva, koji ima site blagodeti, siot autoritet koji Bog ti je dal kao Hristova crkva, poslanje Hristovo i taka natamu, imamo i to golemo poslanje, odite po cel svet i tako, odi tamo kada što si i dejstvaj, a Bog će čekori so tebe, tako i ovaj kontekst mora da shvatime da to je seriozna stvar, da ti si crkva, da Bog te postavil, te izbrao, je platil cena za tebe, to nije jeftina stvar. Tako da i ovo utro ke zborime za crkva i jedna od stvari za koju ke zborim i jeste tema da carstvo to Božjo ili mentalitet na carstvo to Božjo se reflektira na samiot mentalen sklop na crkva Hristova. Znači Isus reče, carstvo to Božjo je među vas. Poslije Isus mu kaže na Petar, kaže ti si karpa, to jest na grčki imaš Petros i Petra, tako, Petar je mali kamen, a Isus je taj zaglaven kamen. I kaže, ti davam ključevi od crkva i kaže, vrsta crkva, ja si davam autoritet i kaže vrata pekolna ili samio pekol nema da je nadvlada je. I to je jedno opšto vetovanje za crkva. Znači, kada i da si, što i da se slučava za tebe, mora da shvatiš da ti si crkva, da Bog je taj, da to je Hristos je taj zaglaven kamen i tebe te postavil, prstoj kamen. I da nema ništo što postoji okolo nas i okolo nas, što ke nadvlada ili prevlada. Zato što to je vetovanje koje Bog nije dal na nas i mora da se držime do toga. Ja ovo utro, kao što kažav, ke zborim više za crkva i saka da nabrojimo odredeni nešta koji se bitni i važni za nas. Znači, ke se obidem da dolovim si to je nešto za koje se Molef razmislav, zapišu, a zašto ja kao se spremam za propoved ili poraka, ne ono da se spremiš od dene za utra, nego sekoj den Bog nešto ti otkriva, tako, za sebe. Znači, prašanje je kada si ti sa tvoj oco Bog i što si ti dostegnal u tvoj život, to neminovno reflektira kon tvoja hristijanska zrelost, stabilnost i neminovno kon je drugi koji su okolo tebe. Tako da jedna od stvari što kažav ili zborime jeste da koga ja sam crkva, togaš imam odredili privilegiju, tako? Odredeni atributi koji Bog preslikao u tvoj život. Zašto? Suština ne je samo da ja doživim spasenje kao individua, tako? Nego da gi dosegnem drugite. To je osnovna misija na sama crkva. Da odite u cel svet, da propovedate, proklamirate evanđelje, tako? Da vidite demoni da izleguat, da oni koji su zarobljeni bija slobodni i tako natamo. To je u stvari, to je fokus, to je suština za ono što Bog saka za nas. Ali vo sio to je kontekst, ako slušamo ili sme čitali za Jovan Krstitelj, tako, on beše prethodnica na Hristos. Znači, i on ima jedna poznata izjava na Jovan Krstitelj, kaže,
Jaz treba da se namalujem, a toj treba da se zgolemува, njegova služba. To isto ima vrska često pati so nas. Nije kao crkva Hristova ili kao del od ta sevkupna crkva ili ta lokalna crkva, jeste da prepoznajeme moment koga treba da se namaluvame ili se trgnove od mesto, zato što ponekojaš prerasnuvame odredeni sferi. Tako. Bog te povikува, počnuvaš, rasteš, sozrevaš, počnuvaš so mali nešta, ja znam ko počnah u crkva, a što prajev? Čistev, služem na drugite, gi pozdravovav, rabotev so deca, so bebinja, posle bebinja, 3-4 godine, nedavno školo, 2 godine taka natamu i poleka onda prerasneš nekoj stvari, zato što nikovaš nije to što nemaš, nego to što imaš. Tako. Znači, Bog ti sekupa dava ono što imaš. To je ono što crkva prepoznava od tebe, ne ono što ti sam misliš samo za sebe, a niko ne gleda plodovi u tvoj život. Tako da je to mnogo bitno i važno. Znači, u kontekstna crkva imame toj termin prepoznavanje. A isto tako u kontekstna to da znajeme taj Božji moment ili kairos koga Bog me povikува u odredena sfera da dominira. Ali to ne traje večno. Zašto? Onda prerasnaš ta sfera i područje i dođe drugi nešta koje Bog ima za tebe, a ovi je nešta koji bea delo tvoj život, to što ti si go pravil, je sfera za nekoj drug koji Bog ima neminovno za odredena druga osoba. Ko držimo odredeni nešta i sme zaglaveni, onda ne im dozvolujeme na drugite da dojde do ono što Bog ima za njih. Ima to smisla? I to je mnogo važno u kontekst na sama crkva. Ono što je važno za crkvu jeste da naglasim da postoji red, ne postoji nered, tako, Božji red, tako, Božja pravdina, Bog je praveden i onda u toj kontekst sve kod nas ima darovi. Znači, koja Bog ti dava odreden dar, Bog ne ti je dal da držiš taj dar da držiš za sebe ili službu, tako, koja ne funkcioniraš u dar i ono što si prepoznat, toga što ti go kradeš Bog i gi kradeš drugite. Zato što ako samo crkva je eksponirana od jedna ličnost, od jedna osoba, onda su zdavame odredeni duhovni invalidi. Znači, sve kod nas ima nešto, Bog mi je dal nešto što mu je važno na nekoj drug. Ja, na primjer, nemam kosa, ali neko od vas ima. I to je dobro, ali to je samo jedan simboličan primjer. Ali sve kod vas ima odreden dar koji mene mi treba. Zašto? Za da onda ja bidem kompletan, tako? Zašto suština Novija Zaveta je kompletnost. Broj 7, tako? Demek broj na savršenstvo i tako na tomu. To je mnogo važna i esencijalna stvar. U Efežani 4.7 posebno pišu ili kažu apostol Pavle da Bog na sve kod nas je dal odreden dar u kontekstna merka na njegova milost, s odredena svrha i cel. Znači, to je dar koji ti imaš, koji Bog ti je dao, ne za tebe. Sve što Bog ti dava, to ne je za tebe. Ja stalno naglasujem u kontekstu crkva. Nije sme samo privremeni upravitelji. Znači, ništa nije moje. Ni moja žena, ni moji deca, ni moji demek pari, ni ne znam što drugo. Ništa nije tvoje. Ti si postavljen od Bog u odredeno vreme i period, taka, u odreden poseben način, zašto? Da vliješ s onije nešta koje Bog ti je dao. Svakodnevno, u svakoj životnoj situacija. Koga ti darovi i ono što Bog mi je dao, zloupotrebujeme. To jest, si zemame za nešto što nije naše, što posakujem nešto drugo, što drugi otima, onda što se slučilo? Onda dođe do odreden disbalans, tako? Znači, važna je ta osnova, važan je temelj. Ako temelj nije kako što treba, tako? Ako ti nesi vistinski pravilni temelj vrst koji Bog može da gradi, onda se dođe do disbalans i se ruinira Hristovo telo. Znači, jedna od stvari što kažem vam jeste, kao što kažem, nije sme privremeni upravitelji. Znači, u toj kontekst, koga Bog ti je dal odredena sfera na vlijanje, taka,
ko si odgovoran za bilo koji nešto, prva stvar za koju treba da razmisliš i da si staviš u tvoj um, jeste da baraš onije koji će te nasledat. Znači, ko zbori me za jedne generacije, ja sam 52 godine, oni koji se 40 se sledna generacija, 30 sledna, 20 sledna, 15 sledna, 10 sledna. Znači, ono što je važno u biblijski kontekst, koga baram, on je na koji će im prenesam odrediti nešto u kontekst na 2 Timotej 2.2, što kaže Pavle. Kaže, ono što si primil doveri na doverljivi luge. To ne se odnesu na luge koji se 50, 60, 100 godina. To se odnesu veke na mali deci. Znači, veke koje si prevzema odredena odgovornost, da ne misliš ti kako ja sega ke dominiram i ne znam što. Mora da znaješ da postoji tvoje vreme, tajming, koji ima početok, ima kraj za ta sfera. Znači, moraš da veke gledaš i nabljudovaš koji se tije idni naslednici u koji sistemski investiraš, tako da oni go zna to, a neke vidi me ne znam što, pa peci, denes nesi bil dobar, denes nesi mi napravil to i to i tako na tamo. To su gluposti, ako me razbirate. Jaz go doživa Bog ima 8 godini. A veke onda postoja luge koji prepoznava odredeni nešta, taj povik u moj život. To je ono što je povik za nas kao crkva, ti koji si crkva. Znači da prepoznaš povik veke u tije mali dece i veke da od mali tije godini investiraš u njih. Da ih spremaš, kažeš na početak. Da se oblečemo u kompletna oprema Božja. Zašto? Da možemo da se sprotistavimo na sve te onije nešta koji staka da ne razurne, da ne uništi. To je znači sistemski pristup i počne od mali noze i sve je transparentno i sve je otvoreno. Nema tuka tajni. Ono što je suština za sveko od nas jeste da ono što nije treba da promovirame ili propovedame, da obznanujeme, ne je samo odredeni apstraktni nešta ili pojmovi. I onda da slušame samo za propovedalna treba ovo. Ne pojenta šta treba, nego kako. To je suština. Kako da živem ovaj hristijanski život? Kako da se spravim sa životni nešta koji su okolo mene? Kako da se spravim sa sebe? Kako da prihvatim sebe? Kako da reevaluiram ili menuam odredene vrednosti koje Bog saka da implantira u moj život? Zašto? Nasledimo odredeni nešto od naših roditelji. Nasledimo odredeni nešto od ovo opštestvo. Nasledimo odredeni nešto od toga što se narekao etnos, na grčki ili narod. Znači, odreden mentalni sklop i kako dojdeme do Bog, jedna od prvih stvari je da Bog saka da redefinira tije nešto. Da ne oblikuje, da dobijeme mentalitet na carstvo Božjo. Zašto Isus reče? Carstvo Božjo među vas, ali ne ušte tuka sevštevo polnina. I nije uobičajeno ovdje na Balkanu i sve kad imaju taj grčki pristup na obrazovanje ili edukacije ili propovedi. Zbori jedan, drugi slušat, oda doma, 10% ostane, ne ostane, kad dojde druga nedela, više ništa ne zna što je bilo i tako na tamo. I onda živim jedan reaktivan život za Hristos, to jest abstrakten. I onda nemame abstraktni, to jest nemame realni uvid vo sebe i vo stvari okolo nas. Postoji taj evrejski pristup na učeništvo, na sledenje na Hristos, a to jeste da zajmeš ta osoba, da otvoriš svoj život, da odiš zajedno, ne ona dojde do tebe i ti vjerojatno da odeš do neze i da je zemeš tako, ušte od mali noze i da odiš do neze i da ta osoba tebe koji si malce pozrel, ne bi kažal ni vodač, pozrel ili imaš odreden uvid, da ta osoba onda te nabljuduje da gleda kako ti reagiraš u životnoj situaciji. To ne znači da ti reagiraš savršeno. To znači da ta osoba ki vidi tvoji greški i sve, ali priznaje svoje greški. Kaže, wow, ko neko mi kaže nešto, ja kažem, čoveč, ili žena posebno. Ajme što ste vi ženi pametni, tako na tamo. Ali ne smijem to glasno da kažem posle onda, kad ti dojde onda, šta sme nije sme pametni ovo. I tako tuka mora da vidimo ni materijalni za tije stvari. Ali da budemo otvoreni, transparentni, zašto ne znajeme se. Zato se darovi. To što imam znam, to što znam, to što ne znam, nemoj da praviš. A ne da posakao nekoj drug što nešto ima, zašto treba i se kupat zelena od druga strana.
A to ne znači da to je realnost za tebe i za tvoj život. Bog nikoš ne vodi na isti način sekog. Nekoga na ovaj, nekoga na onaj, nekog je mora da pomine teški stvari, a neko onako sve modi od rake. Kaže, pa šta je razlika? I onda luge izmislovat razni teoriji i pristupi, zašto, kako, treba i sve. Nema veze. Znači, Bog tebe te vodi na poseban način. Bog tebe te izbral. Onako kako što te izbral, ima plan za tvoj život. Ali ono za što Bog kopne jeste da te oblikova. Koji te oblikova da bude spreman, sposoben da nosiš, on je nešto koje Bog ti dade. Što i da je. Ne sam ja za to. Kako se kaže, merodaven da kažem što i kako. Zato je merodaven samio Bog. Ali nije kao crkva, kao individui, da vidimo otvoreni, spremni, dovoljno ponizni da prepoznajeme golemina u moj brat ili moja sestra. I onda kažem, može bi ja dominiram, tuka svega, momentalno. I može mi neko dominira so godinu, ne znam što. Ali da prepoznam vreme i moment da kažem, vreme je da se maknem, vreme da da vlezem u drugi sferi, novi sferi koji Bog ima za mene tako, a da tije stvari koji mi se demek sigurni da gi ostavim. Zašto najgolema sigurnost jeste u stvari u Božja volja. Da mu dozvolim da me vodi i da drugi prepoznat ono što Bog momentalno raboti u moje život. Tako da ovaj kontekst bi kažal da zrelost u kontekst na crkva i u kontekst na individua dođa od sama interakcija među brake i sestri u crkva. Ja ne možem da sozrem sam so sebe ako se izoliram. Mora da postoji interakcija. Mora da drugi ima uvid u moj život. Ponekad što se idemo gledali, ja sam super. Ako dođem ovako, onda kaže neko, znaš ovo, ono. Ova košulja utro, ja obično ne nosim košulju, a moja žena kaže moraš. Pošto obleko jedna majica i žena kaže sad ličiš kao neki Slavonac tamo, kao da si na nekoj njiva tamo i ne znam što. Kaže, meni je to super. Ona kaže ne. Ja kažem, neki si nosi ja majica. I poslije u kola staje košulje se presoblekov, se nada nema da me vidi, ali to je suština u stvari na učeništvo, na rasteš, na suzrevanje. Interakcija, to je pod broj 1, a drugo, neuspeh. Ponekad šluge me prašat, pa kako to da ti znaš ovije nešto, a ja pjutim mislim da znaš koliko pati sam tresnan su glava u zid, koliko pati mi luge kažuva. A onda valjda jedna najvažna stvar je da shvatiš. Najloše je da ne shvatiš, a misliš da si u pravu. I nekeš da se menuvaš. Tako da učeništvo je proces, samodisciplina uključuje i to je nešto što Bog je napravio, vek je odredena stvar za tebe, tako, u prošlosta, ti ispolni se Svetio Duh i onda jedna od parametri ili osnovi za suzrevanje jeste, neko od vas zna, učefna točka presretnica, Božji duh, Božji zbor i onda na kraj Božji narod. Sam ne možeš da se ozreješ, sam ne možeš da imaš uvid, mora da postoji interakcija. Tako je Bog namisli za svoja crkva i u toj konteksti budem malce pobrz radi vreme. Znači, postoji termin Johari prozorec u ekonomija, a to znači svesnost na drugite za tebe za to što ti nesi svestan za sami od sebe. A to se odnesu u stvari baš na sama crkva. I onda imamo ovdje 4 prozorci na brzina otvoren. To je nešto što mi je poznato na mene i spodelavam su drugite. Pod broj 2 zatvoren, delo od prozora, to što ja znam, a to što znam za sebe i izbegnuvam da im otkrivam na drugite, tako, samo nije dobri nešto, to obično pravimo u nedela, brate, sestra, sve super, smo ono, wow, kako se sveti i sve taka na tamo, a onda to je treti del je u stvari baš za crkva. To je otvoren del, to je ono što drugi gledat vo mene, ono što ja ne gledam za sebe. To je slepio del. To je u stvari zborenje vistinavo ljubav. To je celiot Novi Zavet je tuka. Tako? Ne da zboriš za sestra, nego za onaj stvar koja ti vidiš, a nije Balkanci odmah zloupotrebujemo to i onda svaki mu kažem što Demek ne zna i tako i onda ga ubije u pojam. To nije suština. Suština je da mu pomognem da
uvidi sebe i da otrgne tije prečke od svoj život i da mu pomognem da budem asistent na ono što Bog pravi u njegov život, da ispuni svoj potencijal. I četvrti del od prozorece je taj podsvest. Znači neko što niko ne zna, ni ja, ni ti, ni psiholozi, ni što i da je, nego dragi od Boga. I druga stvar, u 2. Petrova, isto kontekstna točka presretnica što imamo u grupi, jeste karakterni kvaliteti koje Bog saka da razvije u tvoj život. Bog te ljubi, to je fakt. To je umrel za tebe, ti je dal sve. I nije mislim, kad dojdemo u crkva i sve kad dojde super, pađa od nebo, Božja prisutnost je tuha i onda Bog počne ovako da stega pomalce, znaš. Da te istoštuva, da te rastegnuva. I onda poslije dođemo u crkvu i barame molitva, ja često i u toj kontekstu izbegnuvam da se molim za luge. Pa šta je? Ja kažem, jedna se mola dosta ti. Ko jedna su žena mi odefme preko most negde u Bosna i prašav jedna žena, kaj je Sarajevo, žena nešto kaže i poslije imaš jedan maž, ja kažem daj maško da prašam, kaj žena znaje, kaj je Sarajevo. Most na Driniću prija. I ja kažem da prašam nešto, on kaže jednom si pitao, nemoj više. Tako da u toj kontekst isto, to je istina, jeste da dragi od Bog saka da implementira odredeni vrednosti vo nas. Ali to ne ide samo ko nije sme tu, ko ne dela sve je super, sluša me dobra stvar, ni godi u srce, se ubediv me da se je dobro i onda odi me doma i žive me za sebe. Ne. Bog dozvolio odredeni bolki i teškoti u život, što i da se, ako Bog da ke zborim za 9 testovi koji treba da pominemo u život, test na otvrluvanje, test na financijska kriza, bolesti, nedorazbiranje, otvrluvanje, zato što to je način na koji Bog saka da implantira svoj prirodu i svoj karakter u naš život. I u kontekst na 2. Petra ovdje imame 8 stvari, to je vera, doverba, dobrina, znanje, samokontrola, ustrajnost, pobožnost, ljubeznost i na kraj ljubav koja ne je čustvo, to je odluka svakodnevno. Znači ono što Bog saka da napravi so nas jeste da razvije taj naš hristijanski karakter. To je u stvari najgolem problem na današnja crkva. Hristijanski karakter, zrelost. Ne može Bog da ti da odredeni darovi, sofisticirani, a tvoj karakter ne je spreman da go primi to. Ke nastane haos, zloupotreba. To gledame svakodnevno oko nas. To ti je kao na malo bebe da mu daš sekira. Ke počne da malo okolo i sam sebe ke se uništi. Znači mora da si spreman za odredeni alatki koje Bog saka ti da. Mora da si spreman da go primiš. Ali to sam ne postaješ od sebe. Za da se razvija tije darovi, veštini, povik u tvoj život. Fokus je Hristos, ali ključ za to kao alatka jeste crkva. Znači crkva Hristova, interakcija, tako. Ne, znači, brate, dojd vamo, šta je? Ajde da sednemo malce. Pa nekako si mi naoštren, pa ja te sakam, ali moram da ti kažem neku stvari. Pa zašto? Zašto je važno za tebe? Ne da te ubijem u pojam, da te stavim pod sebe, tuko da te ohrabrim, da te oslobodim za ono što Bog ima za tebe. Ali da se sluči to, treba malo tešanje, kako se kaže, kamen koja se reže, to malo, kamen da zborike boli, kako? Brusenje. To je ono što Bog pravi su nas. Bog onda ne brusi. Znači, u kontekstna razvojna je to hristijanski karakter, definicija na sami od karakter, čeka da go najdemo ovde. Da, to znači set na moralni kvaliteti koje posedua odredena individua. To znači da nekoj o sebe posedua razmisluvanje, čustva i odnesuvanje. Definicija na dobar karakter jeste da u sebi posedua integritet, da je pošten, da je iskren, da je hrabar, da je lojalen, da je posveten i tako natamu. Ti je nešto definirat osoba ili im davat predispoziciji da donesova pozitivni odluki i da pozitivno vlijaje prvo na sebe i onda na drugite oko nas. To je suština isto na crkva. Crkva prima nešto, taka, i onda crkva dava nešto, predstavlja nekoga i nešto. Znači, to su odredeni vrednosti koje Bog saka da implantira u naši odsopstveniju život. I kao što kažav, alatka za to je sama crkva, a suština ovde jeste što? Naučeništvo.
Što je suština zrelost? Kompletnost. Kompletnost znači volja, emocije. Sve što imaš o sebe, da je stavljeno i podloženo pod Hristove noze i da smo sposobni i spremni da svi u toj kontekst da mu služimo na Hristos, što drugi zborovi, holistički pristup. Znači, Bog nikoš ne je samo onaj koji je zainteresiran za tvoj duhovni del od života. Bog je zainteresiran za sve sitnica, pa čak i za tvoja kosa. I za odredeni drugi nešto. Na toj način Bog sada kaže da je zainteresiran za tebe 200%. Zašto Bog sebe u kontekstna crkva reflektira preko Hristova crkva ovde na zemljata. Ključ za rastež na sveko individua jeste da budeme podvijanje na tije 5 službi koje čitame ili slušame Novi Zavet. Tako? Tije 5 službi su apostolski aspekt, proročki aspekt, evangelizatorski aspekt, pastoralni aspekt i učiteljski aspekt. I znači, ta linija nije vertikalna, ta linija je horizontalna. Znači, ne je oni da dominirat, nego nije sme jednaki su site. Tako? I to ono što Bog saka, ja lično verujem da Bog saka da seko ti aspekti razvije po seko individue ili od nas, za da napravi sposobni da se suočime sa sebe i se spravime sa stvari koji se okolo nas ili u našite život. Crkva je isto tako apostolska. To je jedna škaža koja zbore. Znači apostelo. Znači to znači da sme prateni, isprateni so cel, so svrha. Da imame, da tuka gledame moment na serioznost. Da ne smeme da dozvolime samo naše te momentalni emocije i čustva dominirati u naš život. I onda da kažem, pa Bog me blagoslovlja ako imam to, ako nemam to. To se gluposti. To nikada ne pišuva. Blagoslov ne znači samo da imam neku stvari materijalno. Zašto materijalne stvari dođe, ti si odat. Ali to koji si ti o Hristos je najvažna stvar. I to je ono što u stvari Bogu najviše interesira. I u kontekstna ova kompleksnost i sozrevanje, ke kažem ovako, znači Bog zbori na nas i preko ovih alatki. Prvo, ja razbiram njegovio zbor preko mojot percepiram. Pod broj 2, ja reagiram so mojite čustva ili emociji. Pod broj 3, ja izbiram so moja slobodna volja. Ponekoš nije kažem, Bog mi kažal, pa Bog nikoš ne ti na sila ti kažal nešto napraviš. Znači ove 3 stvari mora da imamo u predvid koja se odnesua do rasteži, percipiranje odredene nešta i donesuvanje odluke u naš život. Znači Bog mi dava slobodna volja, tako da se otvorime kon njegov zbor i kon drugite i da slušame i primame šta je ono što Bog ima za nas. A ne samo kao Balkanci da gledame, da vidim što, dojdem dolovim, što je u stvari ta lično se slučuje i da kažem, go znam više i tako na tomu. To je nije biblijski aspekt. Biblijski aspekt da gledam jedni drugi kao što Bog ne gleda. Susiot respekt. To je nekoš teško. Ali to onda znači da trebamo umreme u sebe, tako? I jednostavno svaki dan da umireme u kontekst na tije stvari. Ono što je ključno za naš duhovni rastež jeste konstantno da investirame u sebe. Ne znam za vas, ali znam za sebe. Malce ako se opuštiš, tako? Koga si došao na najgolem uspeh, to je najgolemo iskušenje da padneš dole. Onda moraš da imaš luge okolo sebe i moraš konstantno da vrimavaš, da ne dopustiš da ti je tvoji tako fokus i emociji da tresna dole. Mora konstantno da sebe bombardiraš so Božji zbor, da čitaš određene resursi. Neko kaže knjige su loše, knjige ne su loše. Prašanje je koji? Zašto neko je pre 200, 300, 500 hiljada godini, pa i sam je Božji zbor, tako? Investirao, je pominal isti nešto kao ja si ti i go je zapišao to tamo. Zašto da pravim neko i novi nešta koja veke nekoj pred mene i veke go izvodi patut? Treba samo da go sledim. Ima li smisla ovo što zborim? Znači, druga stvar što je bitna ovdje što sakam da naglasim. Bidi siguren deka tvoj karakter može da gi sledi darovi koje Bog ti je dao. Nemoj, ponekojaš se fokusirame na darovi, a gubime suština na naš karakter. Naš karakter ne je sposoben da se spravi s onije nešto koje Bog sakad da. I zato bidim li materne što baraš od Bog.
Ja znam, imam dosta prijatelji koji bara mnogo stvari od Boga. Bože, daj! I Bog ti da. I posle par godina ne možeš da nosiš bum. Otide u auto. Mnogo luge. I to je tažna stvar. Ali ovaj kontekst načina koji sozreva me i koji Bog raboti sa nas jeste bolka. Znači, u Korintijanima, 2. Korintijani 1:3-11, to zborat me isto u nekoj od ovih grupi, možda nekoga znaje, apostol Pavle kaže, bef me kaže, istošteni pod pritisok do maksimum. I to je neka suština načina koji Bog raboti u našite životi. Dozira pozitivni pritisak, presija. Najgolem problem kaj osobi koji se zavisni odredeni nešto jeste bolka. Ne može da podnese konstantan pritisak i bira nešto da si go reši toj pritisak. Bog od druga strana dozira odreden pritisak u tvoj život. Presija. Zašto? Zato što ti da vidiš za sami od sebe ili sama sebe koliko u stvari si ti silen ili jak. Koliko možeš da podneseš odredeni nešto. I kada Bog te svitkuva tako, onda može neko až, ne znam, evo šta, nemam, a mobil mi je tu, ako go svitkam, ono ke se vidi ono na staklo, ke krcne, ono ke se iskrši. A u stvari je suština da Bog saka da ni pomogne da otkrijeme tije, na nas da ni otkrije tije slabosti, tako, za da onda to revidirame so promjena našite vrednosti, ne emociji. Znači vrednosti, da smeni me. Zašto kao smeniš tvoje vrednosti, onda menjaš i tvoje reakcije kako reagiraš kod određenog nešto, a ne neminovno tvoje čustva i taka natamu. Bog saka da gi, kako se kaže, da gi sredi tije naši nesovršenosti, ama na njegov način. Kako? Da implantira tije svoje vrednosti u nas. I jedna druga stvar, pre da kažem ušte par stvari, radi samo vreme, ima ovde mnogo stvari za crkva da se zbori, ali će se ovdje da budem precizan i da doloji nekoj stvari što sakam ovo utro. Znači, ono što apostol Pavle u Rimljani, to mi se jedna što isto kažav, 9-11, njegova najgolema griža za Izrael, za Jevrejite beše, da oni beja prekupirani i nivljot identitet beševo bolka na prošlosta, kako ti je trpeo odredeni nešto. Tako. I da često pati to prokletstvo na identitet se spravome seko od nas u to. Nije sme Makedonci, nije sme ovije, nije sme onije. Ti je neko i ne napravlja nešto i taka natamu, a Bog go prati svoj sin, Isus umre za nas, uspostavi novi sojuz, taka, novi nešta i namjesto pravila na toj novi od sojuz koji Bog ima za nas, da stane naš identitet je stalno naša prošlost i neko je nešta koji ni se slučija i jednostavno ne možemo da prkneme po natamu i da zazememe unije sferi podrška koju Bog ima za nas. I možem da vi kažem iskreno da Bog ima golemi nešto za nas, ali često pati tu kaj je problem broj 1, identitet. Znači, identitet je problem broj 1, i da dozvoluje na Bog da to je mentalitet na carstvo Božjo se preslika na naš mentalitet koji Bog saka da go smeni ili oblikuje. Jedna od stvari što sakam ovdje da naglasim jeste da nikada ne pišua deka ljubav je Bog. Naprotiv, Bog je ljubav. Ako me razbirate definicija. Zašto kažem to? Problem često pati so nas u crkva. Koja gledame na Božji atributi, znajete što se Božji atributi? Znači ono što go sočinува Bog, takav odliki, karakteristiki na Bog. Bog je ljubav, Bog je vernost, Bog je pravednost, Bog je sveprisutan, Bog je sveznajuki, ne znam kako se kaže na makedonski, Bog je dobar, Bog je blagodat, taka natamo. Znajte što pravime često? Ili Bog dava darovi. Imame tendencija da idolizirame atributi Božji i da ga obožavame, namjesto da ga obožavame sami od Boga. Da se fokusirame na darovi, na ono sve što Bog mi dava, tako, Božja pravednost, Božja milost, Božja ljubav i taka natamu, i da obožavame tije nešto, da se fokusirame na tije nešto, namjesto da se fokusiramo na onaj koji je izvor na tije nešto. A to je dragi od Boga. Ako ima smisla ovo što kažem. Kad kažem ušte ovo, to isto razgovarahme jedna naša grupa i baš mi veša ono interesno, da Jevrejite beja 430 godina u ropstvo u Egipet. I kaže, koja faraon gi pušti,
Štomke dojde neko ne valja i problem, tije se bunea. Pa kaže tamo, piše u Biblija, kaže imaše krastavici jadevne, imaše kromid, imaše meso, imaše ovošje, kaže, a ti si ne doveo ovde da pomreme. Pa podobro da umrefe tamo od faraona raka ili Božja, nego da ovde umreme i taka na tamo. Koliko često patisme nije u stvari kao tije Jevreji, imame problem su taj identitetna prošlosta i onda očekujeme da Bog za nas pravi odredeni nešta, taka, ovo ono i onda kažem pa podobno im beše ovako nego tako neko i novi nešto, ja znam mnogo luge, se mola za dobri nešta da Bog napravi unimnio život i Bog odgovara na moliti, posle se jadati kukan. Pa sad ja nemam ovo, pa sad ovo, pa sam si baral. Mislim, nemoj da se buni za tije stvari. I taka na tamo. Znači, neko je kaže, to je povik koji Bog ti je dao. Nemoj momentalno, jeftino da ga prodaš za ništa. Da li me razbirate? Kaže, Avel mu je dal na Bog prvina od njegovi plodovi. A što je bilo to? Njegovo srce. A ovaj Kain, lošiot, kaže mu dade na Bog ostatoci, to jest njegovi veštini. Praši me ujutro, što je to što ti si mu dal na Bog? Da li si mu dal svoje srce ili si mu dal svoje znanje, svoje veštini i taka natamo? Ako gledame Esav, ili Esav se kaže, tako? Isav, da, u Stari od Zavet, on beše prvorodenec, tako? Ali Esav, koga ke, ne znam za vas, ko sam gladen, gotov, šizim. Esav šizeše i odmah. I Jakov onda spremaše ta lekja, crvena, mislim lekja. Ajde neko meso pa da se prodaš. Se prodal za leke i ovaj kaže, ok, ke ti dam da jadeš, ali kaže, otkaži se od to pravo na prvorodstvo. I ovaj se otkažao. I mislim, ja kažem, koliko patisme nije kao to Esav. Ti si crkva, ja sam crkva. Bog je platil preko svoj sin Isus Hristos cena za tebe, a ti se otkažuvaš od odredeni nešto, to je nadprirodni povik, to što je Bog stavio od tebe, za neku i sitni nešto. I go predavaš svoje prororodstvo. A kaže apostol Pavle, skapo ste plateni. Platena je cena za vas. A nije, onda to evanđelje go pravim jeftino. Me razbirate? Ovde kad nas na Balkan nije sme više od 500 godina, Viki reče, znajem, 500-600, behme pod tursko robstvo. Imali neka vrska so tije Jevreji koji beo pustinja? Pa ima. Stalno sme nezadovoljni, stalno neko je vinoven za naš životni neuspeh, stalno je komšija vinoven, stalno je moj brat, stalno se političari, stalno vodači i taka natamo. I imame isto taj mentalitet na identitet. Šta je tvoj identitet? Kada je tvoj identitet? Pošto to beše identitet na Jevrejite. Znate što? Kao Hristova crkva, Bog ti je dal novi identitet. Kaže, vi jeste više nego pobednici i mnogo drugi stvari. I kao Balkanci onda nasledite to prokletstvo, nemoj da zboriš, nemoj da imaš doverba, nemoj da čustvaš. Bog saka da imame vizija, a vizija, to go stavim nekada na grupa na Power of Grace. Šta je vizija? Nezadovoljstvo s ono što jesi. Želba da bide podobro, tako? A imamo osnova za to, osami od Božji zbor. Kaže u Izreki 29.10, kaže, kada što nema vizija, narod umira. Ko gledaš stalno nazad, onda nikojaš ne možeš da vidiš to što je ispred tebe, iznad tebe. Zašto tvoj fokus je stalno nazad. Nešto za crkva, i onda tu kad smo više pri kraj, kaže ovako, neko izjavil. Crkva ta ne carstvo Božjo, ali primarna uloga na crkva jeste da bide izražaj ili ekspresija na to carstvo Božje. Instrument za Božja prisutnost i njegovo carstvo okolo nas i ovaj svet. A crkva si ti. I kaže, neko kaže, ako živiš to carstvo Božjo na način na koji provocira drugite da postavat prašanje za koji samo to evanđelje ima odgovor. Ako ima smisla ovo što kažem. Znači, naša cel ne neminovno je da doneseme luge u crkva. Tu kad doneseme crkva kada što se tije. Nije smo ovde sat i po. Nedavno, koliko si u crkva?
2 časa, tako? Kaj si u drugo vreme? Pa tamo kada što jesi. Ti znaš najdobro. Tamo Bog saka taj izražaj preslika na Carstvo Božje, na njegova crkva. Tamo Bog saka da te upotrebi. Ali nije imame čustvo, ko sme tuka, onda imame to neko demek pomazanja, apstraktno, tako? I sve je dobro i onda ko izlaze me tamo, ne znam što. I onda ja kažem, svaka crkva treba da ima tabla Vlegovačko misijsko pole. Ti si crkva. Tamo Bog saka te upotrebi, tamo saka da delovaš, tamo saka da te napravi nešto. Ako si disfunkcionalan doma i kada što si, šta se slučuje? Dođeš u crkva i sakaš pozicije u nešto. Onda u crkva najviše se moliš, onda u crkva najviše čitaš, zašto tamo kaj što živeš, si nula i ništa. Zašto? Ne si shvatil konceptna crkva. Da li me razbijate? Ne si shvatil misija na ta crkva. Koga shvatiš to, kog je dejstvaš to, onda sita on je blagodati vetonja koji Bog ima za tebe, ki bi da tamo. Nema da imaš potreba da Bog kažeš, joj Bože napravi ovo i ono. Jednostavno, tvoj životni stil, ki pravi ti je nešto i ti onda neminovno, duhovno, ke dominiraš. Amen. I ovdje imam ušte par stvari što sakam da naglasim u kontekstna crkva. Znači, golemina u Carstvu Božje i crkva se meri samo s jedan zbor. Poslušnost kom Božjoj zbor. Ne koliko si napravil, ne koliko si golem ti, tuko koliko si poslušan. Što Bog prvo na tebe ti kažu, tako? Ono što tebe ti zbori u Božjoj zbor. Ko čitaš Biblija, ne čitaj za volja ili plan za nas, ne u crkvi, nego da pravime golemi luge. Znači luge Božji, da gi osposobime da se spravati suoča sa onije nešto koji gi okružuva. Kaže ovdje, neko reče, kaže, Isus ne umreo da nije odimo u crkva i voskrsna, nego nije da staneme crkva. I da budeme crkva za onije koji su oko nas. A da se sluči to sekundno treba da platiš cena. Da se otkaže od sebe, tvoju udobnost, tvoje čustva, kako će te uhvati nešto i tako. I da se konstantno boriš protiv sami od sebe. A najefektivni način jeste samodisciplina. Znači imaš dve opcije da se discipliniraš. Za da rasteš i budeš Hristov učenik ili u to samougodovanje, jadanje, žalenje, čemer, beda i taka natamo. Druga stvar što Bog saka od nas jeste da staneme netoksično okružuvanje za drugite okolo nas. Za da drugi od nas može da vide to je Hristos. Ne so to što ti mnogo se moliš pa onda te oči ti svetati, onda ti si super duhovni i znaš odrediti nešto. Nego da vidat od tebe njegovi oči, njegovi noze, njegovi race, tako? Ne apstraktni od Hristos, tuko realni od Hristos koji čekori vrz ova zemlja. Koji koristi i i volja, i emociji, i duh, duša i telo. I, ke kažem ušte jednaš, izberija svoja bolka na disciplina ili bolka na žalenje. To je do tebe. Ako investiraš u disciplina i ono što Bog ima za tebe, konstantno investiraš u sebe, kež neješ plod. A znate kako isto? Koga da investiraš u sebe, sozdravaš, rasteš. Situacija oko tebe ne vlijat više. Ne si reaktiven. Počneš da dominiraš. Ne postoji poveke sudbina. Tako? Tuko postoji ono što je Bog naumil za nas u kontekst na njegovo carstvo. Najgolem problem za Bog jeste nevoljnost od naša strana. Ne saka me da mu dozvolime da ne oblikува. Tera me po svoje i site ni se vinovni za to. Imali smisla ovo. I za kraj, da kažem nešto za sama crkva i carstvo Bože, pošto ovo mi je tema, kaže ovako, crkva je savršena Božja volja. Centarna savršena Božja volja. Crkva je Hristova nevesta za njegovio sin. Crkva je ta otajstvena tajna misterija koji postoješe u Božjoj u što su sozdavljena svetot, objavena preko Svetio Duh i proroci, da danas nije kao delodna ova crkva. Opšta, tako, i ova specifična, vizualna crkva na Hristos, da budeme součesnici u tije nešta. Znači, samo evanđelje nije jeftino. Kao što kažem, najgolema misterija danas jeste, otajstvo jeste sama crkva. Misterija na samo evanđelje.
Vo evanđelja, ako čitame, postoje 19 misteriji. Jedno od tih misterija je crkva Hristova. Za koji se javljat autorite na tije misterije apostol Pavle, apostol Jovan i sami Isus Hristos. Ono što je suština jedna od misterina crkva jeste da sami od apostol Pavla i ovo dvoje drugo, apostol Jovan i sami od Isus, se smetat za upravitelji na tije misterije, korisnici, nositelji. Jas i vije smo isto nositelji na tije misterije koji Bog, nemam vreme da ga objasnam svi te misterije da kažem, ali jedno od tije misterije je sama crkva. Znači, nije sme Božji upravitelji. Znači, onaj na kojemu je dovareno nešto, odredeni parametri, vrednosti koje treba da ispunime. I u kontekst na to imame 3 odgovornosti tuka ili 3 sferi. Znači, odgovornost, vernost i lojalnost. Lojalnost i posvetenost koja nije nešto koje Bog nije dao kao Hristova crkva. I ovaj kontekst, kažem, isto mnogo važna stvar, da u Biblija, sama Biblija i Božji zbor pravi odredena podela na nacijite. Prva nacija je sami od Izraela, Evreji, koje je Bog izbrao, tako? Vtora nacija ili podelba jeste pogani, koji smo mnogi od nas, koji smo go prihvatili Hristos i kaže nema više ni pogan, ni Evrej, ni onaj, site sveno u Hristos. Ali treta nacija ili etnos na grčki, koji Bog izbira ili definira, jeste Hristova crkva. Znači, to je ta otajstvena tajna, koja Bog ja čuvaše sovekovi, da onda sega, denes ni objavi na seko od nas, Hristovo telo. Tako da, imam i na grčki eklesija, to znači oni koji se povikani da bivati sledbenici na Hristos. Ima jedan drugi evrejski zbor, kaže sobirna narod. Znači, crkva je ona koja je povikana da go sledi Hristos, da odi i čekori zajedno. Crkva je novi čovjek, to si ja si ti. I jedna uslov da vlezeme u to carstvo Bože ima 2 uslovi ovde. Pokajanje i vera. Znači, nadprirodno, to je ono što Bog ima za mene i za tebe. I taka natam. Ja mislim da ovde ke završam i za kraj samo ke kažem da crkva je preslika na carstvo Božje i agent na sameo Gospod vo vreme i mesto koje što ne okružuva i Bog, ta Hristova crkva je slavna i to je delna crkva sme ja si ti. Tako ja bih ovde završil. Hvala mu na Bog za ovo, hvala mu Bog za vas. Ajde da bideme Hristova crkva i denes, kaj da sme, što i da pravime, zašto imame taj sveti povik, da preslikame Nego i Njegovo carstvo. Amen.